svima, ja sam Eleonor i danas za vas imam nov video i radi se o još jednom delu Prava priča iza. I danas za vas imam... danas za vas imam Prava priča iza Pocahontas. Verujem da svi znate ovom Disneyovom crtaču i da ste svi gledali crtan i da znate o čemu se radi. I postoji jedna jako zanimljiva priča iza svega ovoga koja je mnogo drugačija od crtanog. I verujem da će vam biti zanimljivo. Znam da se sada pravi film, ne znam kada će da izađe, ali snima se film za Pocahontas i također snima film za Malu sirenu, tako da to će da bude zanimljivo. Svi znamo ovu poznatu Disney ljubavnu priču između Pocahontas i John Smitha, Engleza koji je došao u Ameriku. Imamo te američke ljude koji su živjeli u Americi, neke domoroce. I šta se tu sve dešavalo? Sad ću da vam ispričam pravu priču i šta se zapravo dešavalo. Znači, pravo ime Pocahontas jeste Matoka. Ne znam da se tako izgovara, stavit ću vam ovdje na ekranu kako se piše, tako da možete da znate. A značenje ovog imena jeste kao cvet između dve reke, kao između dva sliva reka, ne znam kako bi to mogla da prevedem. I zapravo njen nadimak jeste bio Pocahontas, što bi bilo kao, na engleskom je to playful, ja ne znam kako da to prevedem, tako da ako neko zna nek mi piše u komentarima. U svakom slučaju, ona je rođena 1596. godine, ne znam se tačno kada, znam se godina. Njen otac jeste bio Powhatan, koji je bio vladar 30 tamo onih kao tribesa, to je ti kao grupa u Tidewater u Virginiji. Znači, ovo sam malo čitala pošto nisam baš zapamtila ova imena kao Powhatan i Matoka, ali mi ćemo zvati Pocahontas zato što je to bio nadimak i tako su ljudi zvali. Kada je zapravo kapetan John Smith, koji je zapravo bio prava osoba, došao u taj Powhatanovu tu teritoriju, Pocahontas je imao samo 9 godina, tako da nikakva neka romantična, niti bilo kakva veza nije bila između njih. On je pretio lokalcima, ljudima koji su tu živjeli, tražeći im hranu i neke namirnice. Kasnije su ga uhvatili i zatvorili. Verovatno, kada je on zapravo upoznao, po kontekstu oni se jesu upoznali, jeste bilo kada je ona donosila hranu u Jamestownu, kada je to donosila. Ona je zapravo tu bila sa ljudima iz njihovog trajba, znači bila je u pratnji, ali je na neki način kao mala devojčica predstavljala neki simbol mira i zato su slali nju. Oko 1610. godine Pocahontas se udala za čoveka iz njenog trajba koji se zvao Kokum i oni su dobili zajedno dete, dobili su zajedno devojčicu. Umeđu vremenu, dok se sve to dešavalo, nastao je veliki konflikt između Engleza i Powhatana, to je njenog oca, i 1613. godine Pocahontas je kidnapovana od strane ovih Engleza koji su bili tu i od strane kapetana, tačnije kapetana Argala. Njen muž je ubijen i ona nikada više nije vidjela svoju ćerku. Ona je bila na engleskom brodu skoro godinu dana i veruje se da su je tu više muškaraca silovali zato što je razvila tešku depresiju kada je sišla s tog broda. Mislim, depresija sigurno nije bila izazvana samo tim silovanjima, već i mnogim stvarima koje su se dešavale i s tim što je bila oteta, kidnapovana, što je muž ubijen i sve ostalo. Umorena je da nauči engleski, da nauči kako se ljudi tamo ponašaju, jer su se ponašali drugačije nego domoroci u Americi. 1614. se prebacila na hrišćanstvo i dobila je ime Rebeka, znači morala da se pretpostavlja na katoličanstvo, ali na hrišćanstvo. Sklopljen je brak između nje i jednog farmera, Johna Rolfa, i to je na neki način kao uspostavilo neki mir. Pocahontas nije mogla da viđa svoju porodicu, više nije viđala, njen otac nije mogao da dođe ni na njeno venčanje, samo je poslao jednu bisernu ogrlicu i to je bio njegov poklon njen za venčanje, ali nije smeo da dođe. 1615. rodila je sina i veruje se da on nije bio Rolfov, ali nisam
nisam saznala zašto se pretpostavlja da nije bio njegov, ali nije bio. Ona je postala prava engleska dama, bila je inteligentna, lepo obučena, dobro pričala engleski, znala lepo da se izražava. 1616. odvedena je, bila je kao osoba koja je pokušavala da isprijatelji američkane domorodce i Engleze i da ih neko napravi neki mir. Ona je predstavljala kao kraljevu ćerku pod navodnicima, bila je tretirana kao da je ono iz kraljevske porodice i svi su je voleli, svi ljudi su je jako poštovali. Točno je uspjela da natera svog muža da joj dozvoli da ode da vidi svoju porodicu, samo što ona nažalost nikada nije stigla do Virginije. Volela se jedne večeri, prosto bilo je jako loše i razbolela se i uskoro je umrla sa samo 21 godinom. Ralph je tvrdio da ima tuberkulozu, ali mnogi su verovali da je on otrovao. Hranjena je u Kentu u Engleskoj i zapravo glumac Glenn Strange i prva dama Edith Wilson su zapravo njeni potomci, neki, jedni od njenih potomaka. Samo moje mišljenje sve ovoga. Mislim da je ova priča jako tragična priča Pocahontas i mislim da je definitivno mnogo lepša priča koja je u crtanom i mislim da je jako zanimljivo to što su skoro svi Disney crtani rađeni po nekome, to je postojala neka inspiracija, neko ko je inspirisao tu priču, iako su oni zapravo napravili njihovu priču, njihovu verziju priče, ali priča je inspirisana nečim i mislim da je to jako zanimljivo i jako interesantno. Definitivno ova devojka koja, ne mogu da verujem da je bukvalno umrla sa 21 godinom, a pre toga je imala, znači ako je ona... ako je ona 1616 imala 21, znači kada je rodila dete 1610, ona je imala 15 godina. Znači ona je s 15 godina rodila svoje prvo dete. Mislim, jako čudno. Bilo mi je čudno kad sam vidjela da je umrla sa samo 21 godina, razmišljala se šta je se sve pre toga desilo. I u fazonu sam ne mogu da verujem kad je sve stiglo to da se izdešava. Ali u svakom slučaju, jako tužna priča, zapravo prava priča za Pocahontas. Cela ono... Ja sam iskreno onako volila da gledam ovaj crtani kad sam bila mlađa. I neko mi jako tužno kad saznam koja je zapravo bila prava priča i zapravo na Johna Smitha nešto mnogo nije ni poznavala. Jesu se oni upoznali, ali nisu se nikad ono poznavali, niti je bilo šta između njih. U svakom slučaju to bi bilo to što se tiče ovdje onako na kraćoj strani video. Mislila sam da će malo duže da traje, ali šta da se radi, ne može svaki video da bude baš toliko dugačak, ali nadam se da vam se dopao i ako jeste pozitivno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, pišite dole u komentarima vaše mišljenje o me, da li mislite da je ovo priča tužna i da li verujete da je ovo sve istina. U svakom slučaju, da. Zapratite me na Instagramu, uključite dugme za notifikaciju da biste izdala objašnjenje za svaki moj novi video. Zapratite me na Instagramu, na Snapchatu me dodajte sve, sav taj jam nalazim se dole u opisu, sve moje društvene mreže, tako da možete da se družite sa mnom. A mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!